sebi. Da čuvaju. Sulaš. Ajde da čuvaju. Sad treba. Sad treba muzika. Sad muzika treba. Sigurno ništa loše nije. Neka ona za pokojnike režija ako imate. A gdje su ostali? Ajde sad sebe nahvalimo. Marijano je zaboravilo. Marijana, ostavljam te, nisi bitna. Nisi bila tu, bila sam. Marijana, od tebi ništa nije napisano. Zato nema šta da... Važno si nebitan, ne vidi se. Prevodno toliko da si bila. Ne vidi se uopšte. Uvijek da sam ošte na pošura i ne znam. Dobro, da čujemo dalje. Hvala. Ovo me zanima tišina. Vuče i Požge, sjedite. Dakle, konačno o sebi skriveno. Pozovite skrivenu. Često puta psihološki slučaj. Slušite! Tiho. Često puta psihološki slučaj, iako sam psiholog. U mladosti me je tukao kompleks... Nisam htjela da komentarišem. Hajde, skrivena, samo da čujemo. U mladosti me je tukao kompleks zbog prezimena Guzina. Uvek sam imala jedinicu iz vladanja, jer sam tukla đake koji su me provocirali. Jupa, ti si nova Teodora. Po završetku školovanja nisam dobila posao u struci, pa sam završila kurs za policajca, jer su mi dobri momci u svim filmovima bili draži od negativaca. Toliko sam bila stroga da sam zaustavila motoristu bez kacige svog oca, legitimisala sam ga i kaznila. Jedno sam nešto žurila i prešla na crveno, na pešačkom prelazu, ali sam čim sam stigla napisala sama sebi kaznu za učinjeni prekršaj. Ko je pisao ovo dolo, ja se izvinjam. Brate, kakva je to glupost? Radila sam u policiji sve dok nisam kaznila šefa za pogrešno parkiranje, iako sam znala njegovog belog Audija. Posle par meseci sam druga radnica. Guzinu su naguzili. Prema vama se trudim da budem iskrena i korektna, ali ponekad kad popijem dva vina, pomalo poleti. To je malo. Pa ti si... Alo, stani, pitaj jedno da postavim, vidio. A pušči brej kurac, jedan te usta kao mala. Pusti da pitam, jedno pitanje za... Stani čovječe, bre. Pitanje za skriveno. Skrivena, stani, stanite, stani bre čovječe. Ajde, bre, bole me kurac. Slušao, evo, pitanje za skriveno. Jesi tu skriveno, jeste? Šta kažeš? Ako pitaš što za kikindu glavu. Ma kakav kikinda? Slušaj, Guzina, prezivaš se Guzina. Znači, Guzina ima samo jedno mesto u bivšoj Jugoslaviji, to je prezime. Iz kog si mesta ako si zapravo Guzina? Samo to reci. Guzina ima samo jedno mesto u staroj Jugoslaviji. Evo, bravo. Ajde, imaš 5 sekundi, 1, 2, 3, 4, 5. Možete samo na Google da gledate je. Pa gde ćeš na Rusiju? Pa gde ćeš na Rusiju? Ne znam ja. Ne, nego, postavi i uključi skrivenu. Reci Guzina. Evo je skrivena tu. Ne, ne, ja znam da je bosansko. Pa Anđela, gde će sa mnom je? Skrivena. Uključi skrivenu. Pa evo. Guzina, pa ajde, stani, čuti. Guzina, skrivena. Ja tačno znam iz kog su mesta. Znači, samo jedan, ajde. Ja znam da su iz Bosne. A ne možda, nema u Bosni skrivena. Nema, evo vi. Mogu izolaciju. To je taj lajk. Ja sam mecena. Guzina, da. Da ti kažem, ajde, nek se ja. Tu sam. Odakle je tvoje prezime, odakle si ti? Odakle si skrivena? Čuti, bre. A ne možete više da znate o meni. Hvala lepo. E, pa gde ćeš na Rusiju? Samo da vam kažem, poštovani gledači. Guzina je jedino prezime, kao što su Guzani iz Glamuća, sva prezimena znam. Meni svako srpsko prezime, kao ti meni kažeš, za Lakitić niste brao, ti mi kažeš Turčinović, vi ste bili Perović. Ja se bavim prezimenima. Guzina samo ima mesto u Gacku, ima samo ta porodica. Ćao, pa, idemo dalje. Idemo, to je taj laj. Ja sam vam aplauz, ja veliki za mecenu, ja, to je taj. Sad mogu da pomoći. Ej, dosta, da pitamo skriveno što je zaboravilo Marijanu. Mene nije prokomentarisa. Ja Marijanu nisam mogla da komentarišem. Ja je mnogo volim, mnogo mi je draga i jednostavno nisam mogla da komentarišem, a inače evo mogu sada da kažem da mi je mnogo simpatična, da mi je slatka, ne volim kad plače,